Bez
Κάμος Θεού και ως κόλε πάμε τα εγγόνια. Γόνιμε χρήσιανε, όμαγε, οτριμένη μοντήρε κομμοντόρα. Κάνα μη τούλε μου μερέτσι. Κάνα Χρήστος κάζε, πάγω τέλει, σύμωνε στήνε γιόνι. Κάζε σα πέτρα, στο τιτό νήσου όσου τέλει, κρύπτωνε μόι, ότας, που είχε να νεπέσιμο. Mi se danas pitamo, da li ovi ljudi koji danas završavaju, bilo su sveštenici drugi, završavaju visoke škole, da li se njima otkriva nauka Božja kroz te knjige i kroz te škole? Ne. Malo ili ne malo. A često puta škola je uzrok bezbožnosti i odvratništva od Boga, jer škole uče svašta. U školama se sve uči svašta. A ljudi nepismeni, seljaci, mnogo znaju o Bogu i imaju uvek tu hrabrost kao Petar da kažu ti si Sin Boži, ti si Hristos. To njima Bog otkriva. Oni nemaju umrati, ali imaju dobro srce, čisto i blago njima. Jer im to Bog otkriva. I Bog im daje takvu revnost i takvu ljubav da mnogo puta oni kao što Petar ostavi svoju porodicu jer beše porodičan čovjek, ima ženje. Što on ostavi svoju porodicu i ode za Hristom. Mnogo puta ljudi ostavljaju svoje njive i neka pokisne njegova letina i neka bude tako, neću da uvredim Boga. Idem za Bogom i za njegovim zakonom i za pojestima njegovim. Blago takim ljudima. Jer zemaljsko je zavolena carstvo i sve što steknu ostavit će ovde, a samo ono što im Bog da. I da im Bog kaže blago vama što ste tako uradili. To sve ništa ostavljate zbog mene. I nećete niko ko ostavi oca ili mater ili brata ili sestru ili zemlju ili kuću biti nenagrađen. Kaže Gospod, primit će 100 puta onoliko. I carstvo nebesko. Kada mi danas čujemo, proslavljamo ove velike svetitelje, mi vidimo da nas neće postaviti pred Boga ni škola, ni bilo šta drugo, nego samo ona dela i ona revnost, a čim revnuješ za Boga, Bog ti sve daje. Prvo daje tebi veliku revnost, ljubav i volju da se boriš. I da sve lako preboliš ako ti se nešto desi. Danas u našem svijetu ljudi se uzdaju više u ljude, u škole, u imovinu, u sve se uzdaju, a pomalo Bogu. Trebalo bi da bude obrnuto. Danas se tek vidi najviše od kad svijet postoji kako je ništavan ovaj svijet i sva njegova lepota kako prolazi. Kako prolazi bogataši, kako prolaze ljudi koji su imali velike imovine i postali prosjaci. Kako je sve nesigurno ovde što nije u Bogu i kod Boga. Zato kaže jedan koji je proricao čovjek ovako, doći će vreme kada će vlastodružiti ovoga svijeta, narezati poreze i takse na sve. Pa kaže, i na petla, i na kokoš, i na prozore, i na vrata. Evo Evropska unija kaže da će se plaćati poreza, to je taksa državi. Kada mi uđemo, ako mi uđemo tamo, ne da Bože, onda ćete plaćati porez na kuću koliko ima vrata kuće. Potom i prozora, ovo će biti luksuz, pa će možda mnogi ljudi da se spasite na prati, zidati kuću bez prozora ili cenim prozora. Zaista to je tragedija. Ali, kaže, tražit će sve i sve će vam uzeti. I pepeo se od njih šta će vam uzeti. Ali ti se ne opirite. Sve dajte, ali dušu ne dajte. Vidite, draga brate i sestre, koliko je vredna duša. Ali mi ako malo razmislimo, mi zaista, što god imamo ovdje, i kuću, i prozore, i šperkove, i kokoške, i zemlju, i sve drugo, ostavit ćemo. I ostaće za nas, a samo s dušom našom i delima koja su našim, idemo pred Boga. A zašto onda da
i da nas opraštaju, i da nas urede, i da nas ponize, ali sve mogu da nam uzmu, ali dušu ne mogu. Duša je vlasništvo naše i mi sami možemo da damo svoju dušu, a mi je dakle uvijek Bogu, nikada đavu i bilo kome. Danas kada mi vidimo kako su ovi reditelji Božji obojica stradali učenički za Hrista. Nas, ako bude neko pitao za veru našu, ne poričite nikad veru, nikad. Pa makar to bilo ostalo vas iz života, ali stvarno ćemo gledati. Neka je sreća vam ovaj brati, neka sveti sveta ripane i daju vama revnost za Hrista, kao što smo oni imali, njima slava, Bog,